Имамо проблеми са прелаз, гледа, едно воз, никаква прегледност нема. Значи, върле опасно ова ситуация, гледа. Не знам шта да ти кажа. Де си Свето, кмете, председник местна заедница Белополје? Најбоља местна заедница околину од Ишпаравава. Од Ишпаравава најбоља местна заедница. Најбоља? Најбоља. Сигурно? Да. Све што не вајда се дотеру ту. Ајде, зот. Ајде, улазимо. Белополје. Ја сам мало препитао ту. Они мало знају италијански, француски, бел, лепо, пли бел. Па од тих француских речи испада да је Белополје. Мој домаћин, данас је Света Пешић. Свети Слав. Како кошарка? Напређујемо. Напређујемо. Бићемо првати света. Је ли тако? Да. Добро. Само још да вас зову Кари. I da su mi njegove pare. Da, i da, e bre! Dobro, šalu na stranu. On voli da se šali. Da. Koliko ste godina kmet? Ili predsednik mesne zajednice? Lepše ovo predsednik. Sad je to najmodernije. Osma godina. Osma godina? Osma godina. I 2012. Ti si bio dečko kad su ti zabrali za kmet. Млад. А то само криве ова господја и ова. Е, ја морам сад да кажем да смо ти ја у прелепом друштву, са дамама у најбољим годинама, и да ќе ја пост тога мало да попричам и са њима, а сад си ми ти најважнији. От чега да кренем? Да кренем от тога да ти памтиш и оно време и ово време. Кад су биле три кући на Белополје, то знам, па до сад. Ајде, кажи ми то. Ова лепа куќа... То е радено после. Иза те куќе било стара куќа наша. Де е била кафана и соба за спавање. То е деда држао. И ту е чувао овце. Деда био неки... Па, воло да радиш петуација. Домаќин. Добро. И кога купио е жито горе за висок, а горе купувао дрва, доларе да шалје. Трговац. Трговац прави. Добро, ви сте испод пруге. Ел Белополје било испод пруге или сте прескочило и пругу? Испод пруге била једна куќа и железничка старица, изнад пруге била пошта и ливница и ошто. Ви сте као Тијабара и Пазар. Сте се слагали преко пруге и испод пруге? Слагали смо се до Садари, сад ќе видимо. Колко е било у Белом полју деце у то време? Есте били за два одделенја, три? У моје време? Не. Само се ја био. А у Сукова? А у Сукова е било... Град? Овако. У Сукова било овако. Ми смо били, например, у пети раде смо били пето један и пето два. По 55 ученика у одделенје. Па где стану толку? По тројица у клупу. И преписујате едно на друго? Чинигоци, Обреновац, Чориндол, Загарица, Плајдица, Власи... Добро, пола Пирота. Све. Кажи ми, каква је атмосфера била у селу, људи? Ја ќе после и са господја мало причам о томе. У оно време кад сам ја био млад. Кад си био момче? Е, стари људи се слагали, ако ти пођеш да дотерам сено, ја упрезам краве и да ти помогам да се што предам уче, да не вати киша. Ако си почнал да ореш, ја да ти помогам да ореш њиву. Сада то не ме, млад. Тако је било. Добро, свадбе, славе... Сви смо звали, свака куќа е позвана била, радије, пред 2000-те године. Ние имало се да позовем њу, тебе, Јанка, Станка, Лазовзир. Сви се позивају.
Sada da se pozovu ovi mladi koji vole da piju i da se vesele i dođe i najpametnije. To je to bilo vreme kad su sela počela da odumiru. Drug Tito rekao, svi sa sela u grad. I onda smo imali i Polet, i Dragoš, i Tigar. 27 preuzeća. 27 preuzeća. A sad jednostavno. Da. Tigar. Dobro. A mi sad kaži selo danas kako je. Koliko imate na birački spisak? Više nego Sukovo. A? Da, više nego Sukovo. Belopolje? Belo. Čekajte, to je nije više grad, selo, to je Varošica. Varošica? Da. Ubavo polje? Da. Treba samo da vam kažem jedno. Ovi su iz opštine. Sacku, Atu Stančić i Sukovo. Oni u dogovoru uzmu naši birači i upišu govoru birački spisac. Da dosipaju tamo? Da, jer nemaju koga više. Ukinuli su Vlasi, ukinuli su Držinu, Kovije, Jalbotinu. Sve su to ukinuli da dođu u Sukovo da glasaju. Da se otvori tu glasačko mesto. Oni imaju preko 100 do 30. Pa dobro, se smanje troškovi. Pa kako troškovi? Znači ovaj starac budala iz glasa je dođe peško. Kmete, šta se izgradilo u tvoje vreme u Belopolje? U moje vreme se izgradilo fabrika Boj Lakova Suko, najbolja bila fabrika. Dobro. Poštena. Ne, ne, u selo. U selo. Putevi, voda, struja, telefoni. Pa gledaj, telefoni smo kasnije dobili. Vodu smo dobili tu zahvaljujući nekoj 5-6 čoveka koji su bili aktivni. Vaši? Naši. Uticajni? Moj otac, njen suprug, počivor je iz Gradište gore. Pa i onda gore on pritiskao da nam daju vodu. I bez toga reće. Dobro, šta je sad dobro u Belom Polju, a šta je problem? U Belom Polju je dobro što smo živi. A problem je što imamo ovi Kinezi i ovo lepilo što nas truju. Kinezi fabriku? Da, i ubiramo svaki dan. I Pijogar, i on je stalno... Daj mi još neki detalj, šta je to upravo? To je najveći problem. Kinezi, lepilo, Pijogar, to je problem koji ubiramo svaki dan. A šta osjećate? Smrad. Amonijak. Amonijak. Kad je došao Aleks, on je bio načelnik okruga, i taj inspektor Kanadica, nema kako se preziva, došli da vide, kad se ih pozvao da vide kako smrdi. I ušao je tu kod jednu ženu i ona kaže, otvore, kaže, kupatilo, ono uđe i ono je zaključio kupatilo. A ko? Kaže, mi ćemo da crknem. Kaže, crknite kako ja svaki dan, kaže, umiram. Evo žena, da je vidiš. Čekaj, dan danas je tako? Pa nema, trenutno nema. Ne možemo da budemo iskreni. Trenutno nema, ali ako bude, prvo ćemo da tužimo. Dobro. Jer mi smo spremni sa mojeg sekretara da idemo za Beograd. Dobro. Sad je to moderno. Ne, u Beograd, ako treba da idemo u Hag. U Hag idemo. I u Hag? Da, idemo. Ne, moj u Hag. U Brisel. Hoću da im u zatvor tamo ako sam ušao. A to. Kaže mi, ja sam dolazio tu na otvaranje vrtića. To je odjeknulo Srbijom. U selu se otvara vrtić. Što se vataš za glavu, brate? Loš ste si zdrazvi. Otvara se inkubator za zmije. Šta? Inkubator za zmije se otvara. Ne čujem dobro, glasnije. Otvara se inkubator za zmije. E, ma čuo sam te, šalim se. Niko nije ušao utra. A je, lažem. Kad je bilo izbori pre neko godine, vas će tu držao tamo promociju i ništa više. Čekaj, vi imate decu, ovu malu decu za vrtić? Ima. Ima li dovoljno? Ima. Kad je neko pravio vrtić, on je napravio neke uvidimo u to da imate decu pa da bi pravio vrtić. Pa ta decu sada već u 8. razred završila. Ajdu li nova, pravite li, radite li? Pa ja ne radim, ali ima koji rade. Ima li koji rade? Ima koji rade. Pa ima decu. Pa ima. Thank you.
Gospođa, dobar dan. Dobar dan. Evo ja kao kavaljer ću da vam petuniju jednu poklonim. Hvala vam puno. Da. Mi smo u vašem prelepom dvorištu, cveće svuda. To je lepo. Žene, dame vole da im cveta cveće u dvorištu, je li tako? Pa naravno. Ja hoću sa vama, ste, ajde da kažem, ja se obično šalim, ali mislim ozbiljno, dama u najboljim godinama, ali dama koja pamti neka vremena koja ostaju u vama u sećanju. Od detinjstva, kad ste bili devojka, upoznavanja, veselja i tako dalje. Ajde mi malo pričajte o tome. Pa dobro, ja sam rođena u Jalbutini. Dobro. Znači, u Sukovo sam išla u školu, išto što kaže Svetislav, peške, u čizme, mokri do ovde, nije bio prevoz, nije bilo ništa. Znači, peške smo išli, gore smo imali u selo, do četvrti razred. Znači, to ja sam i na Facebook stavila sliku, to je mnogo dece u Jalbutini, što sad nema ni jedno. A posle do osmi razred sam bila u Sukovo. Srednju školu sam završila mašinsku u Nišu i posle se udam. Tu i posle vas ukrali iz Jabotine i doveli u Belo Polje. Živjeli smo u Gradište. Ja sam, tamo sam se udala, pa onda napravimo kuću tu na Belom Polju. A što ste izabrali Belo Polje, lepo polje? Pa eto, nekako ja, taj život u gradu skučeni i onaj buk i ovo, bilo nam je lepo. Ne lepo, nego prelepo. Prelepo, znači tu imamo sve, imali smo i ambulantu, i poštu, i fabriku, i kafana je bila tamo jedna, pa još jedna. Znači, svi uslovi za život. Za život. A plus, čist vazduh, čist vazduh, nema dece, gužve. Puno, posle, nijedno dete nije otišlo, recimo, ja imam dva sina, jedan je tu, jedan u Pirot, ali nijedno nije otišlo odavde da se iseli u Pirot. Znači, ima svi uslovi, sve, autobus svaki sat, svako ima kola, znači, upali, stigne za 7-8 minuta, oni u Pirotu. I nije bilo potrebe da neko ide u grad, znači, svi tako su. Tako je. Godišnje se rode, najmanje 7-8 deteta se rode, i dan danas. Znači, to da vi dođete predveče kad bude ova hladovina i ovo, pa na igralište gore, šta je, pa to je kao mravi koliko dece ima. Vaša deca iz Belog Polja? Da, kao mravi, ali nemaju nikakav uslov. Oni nemaju igralište za, da gore napraviše neko za veliki futbal, ovi matorci da napraviše. Ali Belo Polje ima klub, nema klub. I ima klub, Lokomotiva se zove. Ima. A Lokomotiva je, da, bravo. Lokomotiva. Bravo. A recimo ovdje ima jedno igralište koje je puno smeće. Tu doteraše dve ljuljaške da se ljuljaju i to je to. Tražili smo i pisali dopisi i sve da se napravi, bar malo da se asfaltira neki asfalt, da imaju gde da izađu uveče da se igraju. Nema. Znači, bit će i nema ništa od toga. Nekad je u selu bilo mnogo dece, u drugim selima nema dece, kod vas ima. Tu ima puno. Zato što niko ne odlazi u grad, svi. E sad, kad je fabrika počela da radi, znači ima jedno 4-5 porodice, mladi, otišli su u grad. Znači, da sačuvu decu, da sačuvu ne može. No, mnogo, to je da vi nekad dođete i da osetite ovaj smrad, to se beži. Znači. A u vaše vreme... Ali evo, trenutno jedno mjesec dana, izvinjam se, jedno mjesec dana i ovo kako poče tamo pored Rusije, oni... retko dođe cisterna i nema, a imamo priključenu kanalizaciju, još suko kad je bilo. Znači, mi ispod prugi imamo kanalizaciju preko fabrike. I oni kad sipaju u kanalizaciju onaj otpad, mi se gušimo, znači kuća nema. To govorite za ove fabrike sad? Za Biogor, da. Da, Biogor. Za Biogor. Dobro. A u ranije vreme Suko je bio tu. Jesu Belopoljci radili u... Jesu. Jesu. Znači, vi ste imali fabriku pred kućom? Eto, tako. Prodavnica je bila tu, ja sam radila u prodavnicu, posle tu. Znači, to je kao jedna kuća, jednostavno, sve ti pomognu, šta si poželao, ima da ti pomognu. Ako mi treba farba, evo ti, ne treba Suko da platiš, da. To oni je... su se saživjeli sa vama. Kao porodica jedna, i posle se to
ode i... Dobri ljudi koji su bio direktor. Napravili su recimo i ambulantu, fabrika i ambulantu, dala je plat, dala je sve ambulante odmah preko moje kuće ovde. Jel radite ambulantu? Doktor je bio, znači ima apoteka unutra, medicinska sestra i to su sve radili dok nije počela korona. Kad poče korona, oni ukinuše, znači ne može da radi i idemo svi u Pirot, a to je 11 sela dolaze ovde u ambulantu, 11 sela. A mi, znači, počela korona, oni ukinuše to i nema. Sad kao malo se zataji i doktor dođe i rade jedno mesec dana i oni ga ponovo vratišu u Pirot sa vanredno stanje, doktor ne dolazi. A zašto? Pa ja mislim da je veća gužva ta sela da idu dole i na klupama sedimo jedan do drugoga ovde. Na 10-15 minuta ili dođe čovek ili ne dođe, znači nema okupljanje neko. I to mi je baš bez veze i ne znam. A škola? I... Ima li ovde? Ne, nema. Sva ova dečica sad idu... Ta dečica idu i njima naplaćuju punu kartu. Znači, ako je, bar to sam čula od roditelja, nemoj da me... Ove 4000 i nešta karte je koštala, njima su toliko naplaćuvali. Zato što u Sukovu ima škola, ali nemoguće da idu tamo zato što nema autobus stalno. I ona po onu zimu, ako se završi čas u 11 sata, da ona moraju da čekaju do 1. Znači, ovde bar ima. I oni pogode taksi. I taksi, dva taksija dolaze i tu malu decu u vrtić, što u predškolsku u stvari, to je predškolska i tamo to nije vrtić, nego za predškolsku. Taksijem idu dečicu. I oni pogode taksi i taksi dolazi i vozi dok se naviknu malo da idu autobusom i da... Da i roditelji ne vode, treba da plati za njega kartu i da plati kartu detetu. A što nekada nije u Belom Polju napravljena škola? Zašto ste vi gazili sneg stalno? Ili se smatralo da Sukovo treba da ima školu? Pa ne, u Jalbutini je imalo, znači gde sam ja do četvrti razred. Znam, da. Posle u Sukovo, znači ranije tako je bilo, a sa... Veliko selo, napravljen vrtić, a nema školu. Nema. Kažete mi to, nisam pitao Svetislava. U ono vreme poljoprivreda, od čega se živjelo? Šta se gajilo? Šta se sejalo? Šta se sadilo? Pa dobro, u ono vreme još ja kad sam, znači kad, jednostavno kad sam postala domaćica i ovo što kaže, deca su mi porasla. Kad se postavi Belopoljka. E, tako, znači počela su da, ranije se sve ručno radilo, nije to, znači ja pamtim kad sam išla da žanjem srpom, nisam ni ja imam 67 godine, znači žanjela sam srpom, pa onda motikom se kopa kukuruz, pa vršalice bilo, moj otac imao vršalicu. Vršalicu, da. To se radilo. Dobra, od životinja? Po životinje čuvali smo, znači i ovci, i krave, i svinje, i kokoški, sve smo čuvali. Po to se živjelo, tata nije radio, pa znači... Svaka kuća bila domaćinska? Svaka, svaka. Imala? Svaka, pa moralo je, to se hraniš, o to živiš. A sad nema, sad nečimo, sad imamo mašine, sve. Imamo, mi lično imamo tri kombaja, imamo... Balirke, imamo traktori, dva, tri komada. I šta sa žitom? Pa žito, stoka, znači sad smo prodali, 2 tone smo prodali. A pojede stoka, znači mešamo kukuruz, žito tamo vam, nešto zamenimo za brašno. I šta se sad čuva? Mi trenutno čuvamo, znači imamo oko 50 i nešta ovaca. 50 ovaca? Da. Bravo. I imamo kravu i junicu i tele. A imali smo oko 15 krava, pa ih prodavamo. Mleko malo plaćaju, po 30-33 dinara. I ne isplati se, nemaš ništa od toga. U želji da vam predstavimo u Belom Polju, a ovaj zvuk skoro nisam čuo, nekog od ljudi koji ovde radi, bori se da bi
sačuvao porodicu. Ja sam se sreo sa ovim mladim gospodinom. Ba, mlad. Da, ja sam Neša. Mile. Kaže, mlade je, što rekao bih, u naponu snage. Pa, tako je. Imate porodicu? Imam. Supruga? Da. Sin? Jedan sin i dva unuka. Jedan sin, a dva unuka. Sin gde? U Sofiju radi, kao kuvar. A, bravo. A unuci? Unuci su tu. Mali? Pa mali, jedan 5 godina, jedan 3. Još nisu stigli za školu? Sad će ovaj u predškolsko već. Da, jer ide taksijem, kako ide? Autobusom? Ma vozimo ga kolima, nema, nije redovan prevoz. Šta ja znam, još je mali za... Ovaj istorijski vrtić ne radi? Pa nešto se tu dogodi, a šta se dogodi, ne znam. Dobro, to nije ni vaše, ni moje. Da. Recite mi, kako održavate porodicu, kako izdržavate? Pa tako, radim poljoprivredu malo. Radim sve živo, prevozim ljudima sa traktor, neka drva, neku letinu, orem ljudima. Šta imate od mehanizacije? Pa imam skoro približno sve. Šta potrebno za poljoprivredu. Šta gajite, šta sejete, šta sadite? Kukuruz i pšenicu. Ječam po neki put. Na kom prostoru? Oko 2,5 hektara. I šta sa proizvodom? Ostavim za sebe, za svoje potrebe, za svinje koliko čuvam. Ono prodam da bi uklopio đubrivo, naftu. Je se može tu kad izađe matematika? Kad izađe matematika, malo gore, malo dole, izvan linije. Sve zavisi? Sve zavisi od godine i od skupoće. I ovi preparati dosta su skupi. Da. Tako da... Evo, naučili smo da ne sedimo badava. Mora da radimo. Ja ne mogu da ne radim nešto. Ja sam uvek u pokretu. Uvek mora nešto da se radi. Jer vi sami obrađujete njive? Pa tu smo se malo udružili s ovog farmu što ima. Ja njemu, on meni, tako. Uzajemno radimo. Sarađujete? Da, on ima... Svinje? Svinje si ja čuvam. Imam prasulje, dve. Pa za svoje potrebe. Drugo od domaćeg? Kokoške. Kokoške imate? Drugo ništa. U selo dok smo bili gore u Sukovo, čuvali smo bikovi malo i krave, to sve. Ja sam se preselio tu, radao sam u Zem zadrugu. Ekonomija ova što je bilo, jedno desetinu godina. Poljoprivrednik, evo vidimo i po ovim reakcijama, reaguju, nafta otišla gore, veštačko đubrivo otišlo gore. Potpuno to podržavam, tačno je to. Ali mi smo kao sitnica, mi ništa ne možemo tu da uradimo. Samo vi veći možda urade da bi neke promene bile. Mi ništa ne možemo tu, koji smo sitni, što kažu vi. Da. Dobro, ono se tako počinje. Pa, imate neke planove, pretpostavljam? Ma, nikakvi planovi. Čovjek mora da ima uslove da bi imao planove. Ma nema, mi smo malo zakasnili za planovi. Šta će mene, imam 65 godine. 65? Pa da. 58. Svaka čast, izgledate odlično. Pa dobro, održava nas poljoprivreda malo. Je li tako? Volim mnogo poljoprivredu da radim. I radite? Radim non stop. Sadimo i baštu malo. Sve radimo. Vinograd imamo malo neki. I vinograd radite? Sve obrađujemo. I baštu radite? I baštu, da. Supruga? I ona isto ga radimo. Čuva i decu i... Unuci čuva. Sin gore, snajka ide, vozi u grad kad treba. A zašto ste prešli u Bjelopolje? Nisam imao gore uslovi, zemljište takvo da bio sam u neku dolinu damo, ni puta nema, dođe kiša, odnese put, problemi. I zato sam došao ovde preko, tu sam radio u Zem zadrugu i oni su mi dali taj plac gde sam sad, dao sam u zamenu hektar gore njima. Pa dobro, bolje te neobradive površine da se rade, nego da stoji u korovu. Zadruga je radila to, ali sad je sve stalo. Nema zadruge? Nema zadruga, ja sam još bira deo, ono se rastu iz zadruge, ja teću. Objekt ima? Ima, stoju damo, padlo to. Sve stoji? Stoji, ali će padne, nema ništa od toga. Mislim da znate gde je ta ekonomija. Mnogo je dobra zadruga bila. Ima
jezero, sistem za navodnjavanje, 20 hektara, pod sistem su sve. Hladnjača je radila malo kupine tu, 20 hektara, i oni nešto zataiše. Belopolje je na lepo mesto. Specifično naselje, znači imamo tu sve, železnica, autobuska, ambulanta, pošta, svi uslovi ima tu i prirodno. I to je, ali sad vam čujem, ambulanta ne radi. Ambulanta ne radi, ovi malo s fabriku nešto tu zataiše, neki smradovi dovedoše. Kinezi dođoše, rade smo tu malo dva meseca bez pare, bez jedan dinar. Kod njih? Kod njih, da. Sve se to zaustavi, tehnologija nešto zataila tamo kod njih. I tako da... Na jednoj strani na, dobro, na, tako ne može uvek sve dobro. Pa ne može, samo ovo specijalno, specifično, pošto ima mnogo mlad narod, tu da dođete, ja bih zamolio da dođete uvečer ili nekada tako, to vrvi od decu. Vri. Deca ima mnogo. Više nego ova sela što su Vojnegovac i dalje da ne nabavljaju. Čuvajte ovo selo i živite zbog dece. Zbog dece, da. Hvala vam lepo. Tako je.